Piroćanci koji su izrazili želju da prime kinesku vakcinu od jutros su strpljivo čekali ispred zatvorenog bazena da prime prvu dozu. Juče sam se prijavio za kinesku ili rusku. Šta vi mislite o vakcinaciji? Pa nema šta da mislim, treba se vakcinišemo. Po obraćanju premijerke Ane Brnabić, odmah sam se prijavila putem e-maila moga sina, s obzirom da ja nemam internet, i stav vakcinacije jako pozitivno, nešto što je najbolje za ljudsko zdravlje i uopšte za čovečanstvo. Juš sam dobio obaveštenje, verujem u državu, u zdravstvo, a i hoću da živim. Danas su se vakcinisali kineskom vakcinom i Vidojko Panajotović, pomoćnik gradonačelnika Pirota, Dejan Ranđelović, član gradskog veća i Nenad Đorđević, direktor sportskog centra Pirot. Otvoreno je 6 punktova za vakcinaciju gde rade 3 medicinske ekipe. Sa trenutno angažovanim kapacitetima predviđeno je da se dnevno vakciniše između 400 i 450 građana. Ukoliko broj zainteresovanih za imunizaciju bude veći, razmatraće se formiranje novih punktova. Danas ćemo spremiti i opremiti tehnički i još jednu prostoriju kako bi olakšali u jednoj, da kažem, manjoj prostoriji da se ne stvara gužva, tako da ćemo sutra imati još jednu prostoriju da smanjimo gužve. Kakva je dinamika vakcinacije, negde oko 10 osoba se vakciniše na sat vremena. Apelujem na ljude samo da imaju strpljenja, stići će i ostale vakcine i svi će doći na red za vakcinaciju. Spiskovi za vakcinaciju definišu se na osnovu prijava na portalu e-uprava. Volonteri gradskog kol centra pozivaju građane i informišu ih o terminu vakcinacije i punktu na koji treba sutradan da se jave. Odziv je, mogu da vam kažem, odličan. A ono što je takođe moj zadatak, da sa volonterima organizujemo pozivanje ljudi da se prethodnog dana izjasne da li dolaze na vakcinaciju sutradan, tako da i to se radi, a takođe u uslužnom centru otvorili smo jednu telefonsku liniju za servisne informacije od 10 do 14 časova svakog dana. Tu građani koji možda nisu zakazali preko i uprave, postoji i telefon na koji može vakcinacija da se zakaže. Ukoliko stigne neka SMS poruka, to je iz e-uprave, oni se obaveštavaju da treba da budu vakcinisani. Međutim, raspored je na nama. Naši volonteri svake večeri pozivaju sve građane sa spiska, obaveštavajući ih o terminu vakcinacije. Što se tiče nas, lokalne samouprave grada Pirota, trudimo se da ispunimo sve uslove koji su nam propisani. Oni koji su zaduženi za imunizaciju u Pirotu prate da li su vakcinisani građani imali neka neželjena dejstva posle vakcinacije. Pozivamo ljude koji su primili vakcinu i pitamo da li su imali neka neželjena dejstva. Upisujemo ta neželjena dejstva i ukoliko ima potrebe, savjetujemo građanima da se jave lekaru. Zainteresovani za vakcinaciju mogu da se prijave na portalu e-uprava telefonskim putem pozivom Republičkog kol centra na broj telefona 0800 222 334 ili Gradskog kol centra na broj 010 305 556.